Ja baš moram da vidim kočiće, da kupim nosače branika. Pa branik tamo da jebavam, pa da jebavam male sa poklopcima vrata. Pa jo majko, koji sam kurac sebe tero da se bavim autosportom. Lepo sam trebao da upišem neku bogoslaviju i da rešim to. Pa do duši imaš afiniteta ka tome. Jes, pa rekli mi tamo, kaže, pusti bradu, neće ti damo parohiju, ja pustio i ništa. Rekli mi, kaže, mora se ženiš sad. Ja rekao, ti, važi bre, polako. Hoćeš da imaš tu čast da uvodiš, da uvedeš ljude u klip? A kako se to radi? Eba, ljudi njegovi! Danas nećemo da radimo ništa. Danas ćemo da se malo provozamo po gradu sa mojim konstruktorom, znači dual moto vlog setup ovde. Lagana priča, tako da... Sprnja za jebancija, brate, ono. Pritom, završit ćemo neke poslove. Pustit ćemo, pa nećemo, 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 ajde prođu. Razmišljaju se o punjenoj pljeskavici. Nešto će da bude punjeno, a da će da bude pljeskavica. Kako kaže stopi, nategneš, nategneš, pa onda i prokliza Dunlop. Ali zato moja Sava na stopiju, znaš kako lepo na poligonu tamo, uop. Ja ti kažem, lakše bi, wow. A jebi ga, brat, šta ti kažem. Kad ti znaš da znaš, ali brate, treba si prilagodiš onome ko te ocenjuje, brate, i onda uz kurac priča. Ćuti, dobro smo prošli. Dobro sam prošla, kao Ceca Ražnatović. Nemoj mi flexuješ tu. Se kurčiš tu. Ti uzem tog MT-a, ti pokažem kako se tera. jednom rukom. Čekaj. Omladinu, omladinu možemo. Ezbaju. Ima da stavim jednu ovakvu PVC cevku i rotaciju traktora. I moj fluo prstluk i eto me. E čekaj da, mi treba da idemo lepo. Znaš ono što ima na motoskupovima takmičenje kao u fozonu za nemam pojma... Sporu vožnju. Da, da, još neke zajebancije. Treba da se napravi takmičenje ko može da napravi veći nalek, brate. Veći nalek staviš širu gumu. Drugi karakas, čekaj, ovde je bio mura, muja, gde? Čekaj, we must go around. Znaš, ono ovako. To, elbow. Laktom da ga češeš dole. O, bravo, konstruktore, nisi spustio noge. Jeli? Nemoj da se ja sad ovde izuvam. Da, da, pa to Laza hoće da mi napiše oral 69. O. Plaki. Ćemo left or right. Nije Filip. Dobra fora. Ali, brate, fora je... Oh, dajmo, nije. Jaj, brate, plakanje, ali to kad odvališ, to mi je najjače, brate. Šta, nije Filip, a? Kao, ne bojte se, nije Filip. Brate, sad je ova, brate, ja imam malo fluo, ovog žutog. Pa vidi, tu smo, ista jakna, brate, isto je modeka, brate, isti fazon, ono. A, da, brate, samo što ne podseću uopšte. A, jebi, nisam autoškola. Ma jok, samo imaš L pozadi. Pazi iza, pazi iza, pazi iza, molim te. Iza. Svaka čast, čestitam, snimljen je, bit će u klipu. Samo me mutuj. Kad ga... Tako je bre, pali alarm. Ali mora, e sad ne mogu da uradim onaj pozdrav. Da, nisi podigao kacigu na gore. Da, ali mora ovako. To.
Brate, ja kad bi vozio taj motor, znači ja bi plašio narod po Kruševcu svaki dan, bukvalno ljudi bi imali stresove od mene, traume bi doživeli. Imamo desno, pravo? Vozi bre da hoćeš bre, ono, slobodno peglite, da ne budemo ono stopano jedan pored drugog, nego malo se promeni kamera, znaš ono. Ajmo Lazarice dole. Ajde, ajde, imamo communication, čujemo se valjda, ne mora se deremo. Si. Jao, brate, šta mi se desi, nego izbrisao sam snimke kao retard. Vraćam se ja sinoć kući i ne stane mi gorivo pred kuću, bukvalno, znaš. Vuci Sauh, vuci Sauh, nema Sauh, vuci me za kurac. Si gledao lički GPS one? Nisam. Brate, jel ga dnevnjak uradio, lali mera. Ovo vam je, kao, 200 metera i namolite levo. Tu ti pečanjera. Uvidi kako ga liže, vidi ga. A on mrtav, ladan. Baš sam bezobrazan. I slušaj priču dalje, brate, i ja ne stajem i gorivo pred kuću, bukvalno ono. I ja, brate, stao, rekao, čekaj da proverim dalje stvarno gorivo, znaš, ono. I ja uzo i levom rukom se uhvatio za levu ručku i desnom rukom, ono, ključ mi u ruci sa čepom od goriva, znaš. I kako sam krenuo da mućkam skuter, brate, meni ova ručka ostane u ruci, brate. I skuter krene da pada na desnu stranu, ne znam kako sam uspeo da ga... Izvuče se! Od vode, brate, one silne. A da. I brate, za malo da mi padne skuter u skurac. Izvini, a su ti to žali ekspres? Ne bre, arijete, nego uđe voda nekako. A nemaš? A... I onda jebi ga, brate. Fez bajo. Brate, ja se ljudima i dalje javljam ovako. Šta te boli krivak, brate? Tebi još bolje, brate. Vidite sad nezavisno zaustavljanje, gledaj sad. Si vidio? Si čuo? Ejo, Miki, čuo sam škrip. Jeli, u pozonu. Koja budala bila kod mene. Brate, taj škrip ne volim da čujem. Se već ovako stegnem, samo čekam da me neko opali od pozadi. Joj, to jeste, brate, i mene i odmah, brate, džigerica samo se podigne, brate, kad čujem. To mi je nešto najgore. Ja znam ono kad se mi turiramo jedno, drugo, treće. Pa ja idem. Ajmo tamo pravo Čitluci pa ćemo ono dole do kružnog toka. Ajde. Pa ćemo da se kružno okrenemo. Polu okrenemo. Da. Što bi neki rekli, za 360. A najgore u celoj priči je što ti na GoPro-u, brate, kad je ovako na kacigi, brate, kad nalegneš, ko da nisi na legu izgledao. A ko je ovaj Krešo 119? Nemam pojma, brate. E, nije stvarno neki... Zadnje stakle malo... Idi u pičku materinu, zaboravi! Otvorio sam kacigu! U, saka ga budem na legu, i jao. I jao. Gde si? Pa evo me, tu sam. Da viš kakav nalik vršim, brate. Vučem koleno, brate. Ti si tu, nekako ono kaže, u selu glavni Sapaja. Stalno u kafani ja pravim belaja. A ovamo mi divljamo. Ko je? Mi bre, fini momci, vidi kako lepo vozimo. U cik cak. I sad ovi iza. Ne bi ni da preteknu, a pretiču im se, znaš, jer vide tebe, aha. Znaju da ovde može da se desi posao. Dobro, za nas to i nije problem, za njih jeste. E, a oni treba da ide pesma u pozadini, let me take a selfie. I jedan da stane ispred da ga uhvati malo kadar. I onako, let me take a selfie da te snimi, dok ide taj refren, let me take. To. I onako disk da daju. Uz prekršenju priju. Ajmo desno bi stvarno. Pa mogli bismo nego semafor, brate, i ovaj pick up, brate, ide 36,5 na sat. Tetere. Ali sad ću morati da se pustim. Neću. O. Jeli, kaži ti meni sad jednu stvar, da li je legalno da ja skrenem na ovaj trotoar i pored semafora i da... Ne. Nije? Pa koristiš brate trotoar? Da, trotoar je... Nisam spustio, nije papa, nego šapu.
hvala konstruktore. Baš si jak iz ruka, e. E, si vidio, a to je Mileva, Mileva. 12 gajbica iz reda iznosiš, e. E, što bi ovaj rekao, imam jedno, ovo kaže, e bre, ja ti radim za 100 kile i više od ti dnevno. Da li će da se uplaše, a? Da li da ili ne, neće. Aj, jebi ga. A napumpala usta, brate, meni već to nije to, to gubi mi tu draž, brate. A dobro bre, brate, pa treba. Jel' ćemo nezavisno levo ili... Ne, mislim ti možeš, ja nikad tu nezavisno ne možem. Nikad, brate, ja sam tu što se obrućajcima peglo, jer me nisu vidjeli da nisam nezavisno. Jao, brate, mili, znaš ti, drugari ja ovde stojimo preko puta iza ovog parkinga i vidimo celo to brdo tu iza, znaš. I brate, samo čuješ škripe gume i mi pogledamo i neki lik, brate, izleće iz te krivine i skreće levo, znači driftuje bukvalno. Ja rekao, sad će da se prevrne jer... Vidio sam. I ja rekao, sad će da se prevrne, jer znaš ono, brate, ide driftuje bočno i samo čekam kad će ono da uradi. I brat ga popeo namo gore na onaj nasip, brate, ono. Brate, a to je bilo davno, ima 5-6-7 godina, brate, ne pojavljene. Ja sam se, brate, oduzao kad sam vidio, rekao, saka ga bude krovirao, rekao, idu pičku materinu. Klizo, a, klizo. A Sava mučena, brate. Nije, ovde ti kliza vas. A i Sava, brate, prednja pusta, brate, uvek. Ali nije pustila ono skroz, nego malo pusti, malo uhvati. Da, samo potone. Propadne, da. A i tu je kontra ovaj asfalt, kontra nagib. I onda ti kad ga oboriš, još više ispade da si ga oborio. Ta tu krivina mi je omiljena, baš zbog toga, zato što je challenge, izazov, znaš, nije ono idealno. imam snimke tu, i Astru, i ne znam, i Twinga, i sve sam tu, i kad sam vozio taksi. Kića nije mogao da nađe adresu, znaš, i ja tu multiplom na metan u plesom uleto. I multipla naravno proklizam i preko nosa, a eto što mi je ona, nego imam 3 boce metana ispod, bre. Ja vučem, ručem sa leve, brate mili, a Kića mi nije rekao da je pokupio muštariju, znaš. I kaže ova žena što je vozio kao, ko vam je bre ovaj kolega, a Kića, ma da neka budala došla skoro da radi. Znaš, pa se tu sad nešto kao majmuniše. Uplašili se. Ovo je bilo za moju dušu, a? A ništa, ispala. Hvataš moje fazone, aj se vratimo, hoćeš? Ajde. Ovdje ćemo da ga zavrnemo na ovo. Ti ćeš da stanemo i mislimo onamo da se slikamo. Stanemo, batalimo motore, popnemo ih na trotoar i da pozujemo. To. Evo, ako je treba, ja ću da zapiram telefon. Samo ne u browsing history dolazi. Ali, ćeš da se parkiramo pa da uradimo fotobomb ili? Aha, čekaj sad. Neće one sad. Ništa, vrti se. Kao, evade. Evo, upadaj. Ništa. Jao bre, Mikso, nemaš iskustva bre ovo. Šta, ti si upao? A ne, čekaj, stani. Ajde opet i ovo na novo. A replay. A šta ti rekli? Ma nisu mi ništa rekli, nego sam ja video. Ti si rekao kao ništa i ja sam pošao za tobom, nisam uletao unutra. Dobro. E, sad ćemo da uletimo, ki momci. Evo, namešta se. Ali da, ona stika u drugu bre. Ćao, možemo da se slikamo. Čekaj bre, stani malo. Ne, a? Pa dobro, ništa. Nema veze, hvala. Izvinite! Kruševac, brate, Kruševac. Ali bukvalno jedna reč je dovoljno da opišemo celu situaciju. Ne, ali provaljeni smo, jevi ga. Da smo došli na kecu, upali, možda bi upalili. Kad bi ona znala koliko ja imam followera na Instagramu. E, to kaže. Drugu pesmu bi ona pevala. Moguće da je neki koštuničin rod, pošto nije informisana. Kako gaš ti, i ljudi
njegovi. I ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog Dual Moto vloga sa mojim konstruktorom ili ti instruktorom vožnje. Veliko hvala svima vama koji slušate da pogledate ovaj video. Ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, naravno podržite ga lajkom. Komentarišite, ukoliko niste, pretplatite se, to jest, subscribeujte se za još ovakve klipova, recite za fucking ride svojim drugarima, pozdrav od mene i pozdrav od mog konstruktora, auf Wiedersehen. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Šta je ovo u Texas shortsu jebem ti? Plaši, molim, plaši, molim. Koga? Ovo desno. Najoš. Aha, ništa, o. E, ja bi ga nisam vidio. Ne znam, nisam ograno glavom, mene sramota. Da daš ti mene taj motor da viš kako se plaši ljudi.